Pesmom je počeo još jedan radni dan u zvezdama Granda. Ti si jedna zvezda, što me prati, ti si moja, a ja nikad nisam bio tvoj. Još i danas peče bezbol jedne žene. Pošto se ekipa u backstage-u opustila, Marija je uputila opomenu u stilu Saše Popovića. Ajmo, deco! Pitali smo pevačicu da li nosi kapu samo zato što je hladno ili krije novu frizuru. Imala sam dobro želje da puštam kosu, još uvek se razmišlja. A Jelija je stavila nekad periku, majke? Periku? Da. A što ne? Nije fora samo perika, fora da se napravi kompletan styling, bez veze samo perika. Ne. Njena koleginica Jelena Karleuša toliko često menja frizure da joj perika i ne treba. I dok se ekipa namešta za poziranje, Aca Lukas je spreman i kolo da zaigra. Duge noge za igranje ima i Sanja Kužet, a Voja Nedeljković je ovom prilikom priznao da ima više slika sa svojom lepom koleginicom nego sa suprugom. Jedno je sigurno, noge mu zavide.